ili militantni? Kad ste otišli nikad nisam bio, niti sam, evo, završio sam celu vojnu karijeru, da nisam bio militantan, pa zato što biti u vojsci ne znači da ste imaš, da si militantan. Naprotiv, često je to neki poziv da braniš svoje. Dakle, imaš osjećaj da treba nekog odbraniti, a da to muškarci još uvek treba da rade. Naravno, vidite što se sad događa sad. Mnogo žena se uvodi i u vojne sisteme, ali mislim da to po mnogo čemu ne priliči ženskom rodu. Znamo li, mnoge žene su agresivnije od muškaraca? Ne. Kad se recimo pogledaju neke televizijske emisije, more televizijskih emisija koje u sebi sadrže sukob i imaju dozu negativnog naboja, rade pretežno žene, a muškarci kao da su se povukli iz tog agresivnog. Pa zato što se nešto poremetilo očigledno u odnosima. Mi sad ne znamo ni šta je prirodno, ni šta je neprirodno i mislim da se jako dobro radilo umeđu vremenu upravo to da se razdese prirodne relacije. Dakle, ono što je u prirodi normalno, da one uloge koje je imala majka, sestra i žene uopšte, su potisnute. I danas se događa zaista to veoma čudno da su agresivnije neke žene, ali ja mislim da to ne zavisi, ne može se to reći da, generalno za sve žene, nego da su samo one dobile priliku, te koje jesu agresivne. I eto, mi imamo tu nesreću da sa nekim od njih i delimo život. Mislim, ako ništa drugo, onda medijski život i ovu političku scenu. Dobro. I dakle, odete vi u armiju. Da li je to onda bilo, da li ste poželjeli da napustite Vojnu akademiju i sve? Ili da li vam se i kad vam se desilo prvi put da poželite da napustite? Da imam krizu, da. Pa imao sam krizu prvu u akademiji. Problem je bio kada sam shvatio da to nije ono što sam želeo. Ali onda je nešto opet muško proradilo. Kažem, kad sam već to uradio i ako sam to ukapirao, recimo u trećoj godini akademije, da nije sve to tako i da ja vjerojatno neću ostvariti cilj zbog kog sam došao. Znači, ja sam došao da učim raketne sisteme, a nikad nisam bio klasični raketaš, iako sam imao sve desetke iz automatike, impulsne tehnike. Da li vam u stvari smetalo to što ste bili dobri? Pa mislim da nije, nego je pitanje nerazumevanja sistema. Ja nisam, znači, znao gde se nalazi vojska, na koji način oni biraju ljude za određene službe, recimo, da li ću biti protivavionac na cevnim sistemima ili ću biti raketaš ili u sistemu vojnu, znači za vazdušno smatranje, javljanje i navođenje. A pošto ni u jednoj varijanti nisu razmišljali da naša generacija ode u raketne sisteme, ja sam samim tim već posle nekoliko godina ukapirao da ja neću raditi to zbog čega sam tamo. Promašiti tako nešto, to vam je isto kao promašaj profesije. Vi ste u stvari u svojoj karijeri došli i do portparola vojske. Da. E sad, da li su vas tu odabrali ili kako je došlo do toga? Znači, vi odlazite da budete raketaš, je li tako? Da. A dolazite do čoveka koji se bavi informisanjem. Pa to se može reći kao i sve u životu. Da li su to sve u vojsci kompletno, stalno bili promašaj? Mislim, može i ovako i onako da se to tumače. Dakle, nisu bili promašaj u tom smislu što čovek ipak odlučuje o svojoj sudbini, time i kako se ponaša i šta radi, u čemu se usavršava. Dakle, izbor, recimo, za portparola Vojske Jugoslavije je bio dvostruk. S jedne strane sam izabran, s druge strane nisam. Izabran sam u onom smislu što je očigledno mojim pretpostavljenima bilo jasno šta ću ja raditi na toj funkciji. I oni su izabrali čoveka od onih koji su ponuđeni da bez pripreme može da obavi tu funkciju. Ja sam neprestano insistirao na tome da usavršim još više engleski jezik i da to sam jedino trebalo, s obzirom da sam već bio doktor nauka, da se ojačam u
toj sferi poznavanja stranih jezika, iako sam završio i ruski jezik i engleski, nije mi to dopušteno. Mislio sam da je dovoljno, recimo, 6 meseci da savladam konverzacioni nivo i da nemam nikakvih problema u komunikaciji sa bilo kojim novinarom koji dođe na konferenciju. S druge strane, nisam izabran jer nisam želeo tu funkciju. Mislim, čim se to ne slaže sa opredeljenjem, ja sam i želeo i to iskazao da ne želim. Međutim, opet je proradio onaj muški ovaj princip, što kažu kod mene. Ja sam razmišljao ko će ono da bude na toj funkciji i mislim da to opet je jedna od obmana koju čovjek nosi u sebi. Dakle, uvijek mislite, pa doći će još gori od mene. Mislim, to sam slušao mnoge generale kad prime neku visoku funkciju, on onda kaže, pa šta, koga će onda da postavi ako ne mene? Možete da zamislite koliko to gordo zvuči. Da. Ali je bilo isto zanimljivo ovo. Jedan od mojih profesora, slušajući ljude i gledajući na televiziji koji su govorili u ime vojske, je jednom momentu rekao, tako loše govori to da bi ga izvukao za uši iz ekrana. Dobro, da pogledamo fotografiju broj 2. Od 7 slika koje smo evo odabrali. To je trenutak kada ste vi portparol vojske. Yes. Tada vojske koje? Mislim, pošto ja sam se bio tu takvom brzinom sve menja da ja više ne mogu da pratim. Jugoslavije i kad me neko Republike pita, ja mislim da ste mi vi jedno pitali to, u kojoj sam sve vojsci bio. Bio sam u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, vojsci Jugoslavije i vojsci Srbije i Crne Gore. Nisam doživeo ono što sam želeo. A niste optuženi za izdaju ako ste menjali vojske? Pa nisam. Nisam, čak dve vojske su prošle kroz moj život i ja kroz njihov, tako što nisam dao zakletvu. I uvijek sam se pitao kako to, dao sam zakletvu u JNA, a od mene se traži u ove dve vojske da budem kao da sam položio zakletvu, što je potpuno nenormalno. Jer, mislim, vi morate da se zakunete istim rečima. Znači, ako se bilo što promenilo u tekstu zakletve, onda to više ne važi ni pravo. Da, da, da. Tako da, koliko ste bili portparol vojske? 2 godine i nešto više. Da li biste sad pristali da budete portparol vojske? Pa bih. Zašto bih pristao? Zato što ta funkcija, mnogi ne razumeju da ima ona svoju samostalnost. Dakle, vi ipak nudite svojim pretpostavljenima, time što pripremite konferenciju za novinare, šta ćete reći, pa oni od toga mogu da kažu ovo ne bi trebalo. Ali ja sam uspevao u 18 konferenciji za novinare da malte ne prođem sa jednom ispravljenom rečenicom. To znači da sam ja to i mislio. To bi važilo i za ovu vojsku. Ja bi pokušao da svojim znanjem pomognem vojsci da ona obezbedi bar onaj ugled koji je imala kad sam ja bio i portparol. Da smo bili prvo rangirani, uvijek smo mi bili pa Srpska pravoslavna crkva, pa onda ostali. Da li ste otišli u penziju ili ste otišli iz vojske? Ja sam otišao u penziju iz vojske. Dobro. E sad da pogledamo fotografiju broj 3. Mislim da ova, sad krećemo u stvari, pošto smo uveli gledaoce u priču ko ste vi, ovaj je tenk ovde u neobičnom položaju. Je to tenk? Jeste. Dobro. U neobičnom je položaju. Namjerno sam vidio. A nije naš? Nije naš. Ovakve oznake, magijske oznake, rune, nose tenkovi, haubice, odnosno artiljerijska oruđa i helikopteri u jedinicama izraelske vojske, britanske vojske i američke vojske. Imamo te oznake i na kosmetu, zato ja namjerno biram ovo. Fotografija je atraktivnija jer nisu svi tenkovi u takvom položaju. Ima ih koji normalno... Rekli ste magijska oznaka. Magijska je, zato je važno je da sam ja u svojim istraživanjima došao i do toga da istražujem magiju. I mnogi se pitaju kakve veze sad ima oficir, protivavionac, čovjek koji poznaje elektrotehniku, sedam fiziku, da istražuje magiju. Pa došao sam do toga da savremeni ratovi sve više se okreću prema mozgu ljudi, znači istražuje se mozak ljudi u mnogim institucijama i onda se
to upotrebljava, ali kako se kaže od onih druge, s druge strane, zloupotrebljava. Tako da je istraživanje mozga došlo prvo do jedne nove kovanice u teoriji ratne veštine. Ona se zove neokortikalni rat, znači napad na ljudski mozak. I preko tog napada na ljudski mozak sam dalje istraživanjem i zaključio da će se koristiti i magija u ratovima. Sada, otvoreno, posebno u Sjedinjenim Američkim Državama, govore o tome da se u njihovim institucijama istražuje magija. Dakle, ne istražuje se samo mozak i ne istražuju se, recimo, fenomeni koji se događaju u mozgu. Ne istražuju se psiha, svest, duh i um ljudi, a sve se to istražuje. I što je najveći problem ljudskog roda, primenjuju u ratovima. Tako da sad ima dokaza da su Amerikanci, recimo, u Zalivskom ratu prvi put koristili elektromagnetno oružje. To elektromagnetno oružje su iskoristili za promenu shvatanja ljudi na prostoru. Znači, uticali su, čak se zna tačno u kom frekventnom opsegu, kloniranim emocijama na stanovništvo i vojsku, iračku vojsku. A recite mi, da li je moguće selektivno, znači, delovati? Delovali su, znači, na iračku vojsku, a nisu delovali na svoju koja je u tom delu sukoba, ili jednostavno na tom području nije bilo američkih vojnika? Ko se razumije elektroniku, on zna da postoje usmerena zračenja. Dakle, kad se usmeri zračenje prema nekom prostoru, ono se usmerava i na jedan deo, ne na sve. Naravno, postoje frekvencije koje ne mogu da se usmere i onda imaju problem i oni koji koriste sredstvo. To se dogodilo ovde da je Jamie Shea rekao jednom prilikom da nisu mogli sa nama da se izbore bolje u medijskom ratu. Zato su morali da raketiraju RTS jer im je bio problem ono što RTS govori. Dakle, nisu uspevali da ometaju sistem informisanja na ovom prostoru, zato što bi ometali isto svoje uređaje koje rade na istim frekvencijama. Dakle, to je moguće u nekim frekventnim opsezima da se ne može usmeriti zračenje. Međutim, postoje usmerena zračenja. Ja sam čak bio pripremio jedan sistem koji se zove Active Daniel sistem, koji zapravo se koristi kao mikrotalasno oružje. I prošle godine su objavili da će ove godine u Iraku biti primenjeno. Ono bi trebalo da se primenjuje protiv pobunjenika, a ima antenski sistem, liči na radar, samo je antenski sistem mnogo širi i namenjen je da utiče na, kako kažu, stvaraoci tog sistema, na pobunjenike. Kako? Znači, oni počinju da se ponašaju drugčije ili... Pa oni osjećaju nesnosan bol u roku od 5 sekundi. Neizdrživ bol. Ovi koji su učestvovali u eksperimentima morali su da skinu naočare i, znači, bilo koje sočivo i metalne predmete, jer bi doživjeli neko fokusiranje, moglo bi da imaju povrede i očiju i mozga, a ovo fokusiranje preko metalnih novčića bi isto oštetilo ljudski organizam. Dakle, po tome se može zaključiti da ukoliko ne ostvare neke druge utice na čoveka, onda je sasvim dovoljno da bude toliko nesnosan bol da ljudi pobegnu sa tog prostora. Dakle, oni ga zovu neubojno oružje, takozvano humano oružje. Što znači, ako se okupi negde 500.000 ljudi, onda je moguće sa tim sistemom razjuriti masu. To je da stalo strašno. Pa strašno jeste, ali mi u tom vremenu živimo. Da. Da ste mislili da ćemo doći do toga? Samo sam htio da kažem još ovo. Pa naravno da će doći, jer mi živimo u takvom vremenu. Samo treba da pogledate šta je objavljeno, čime raspolažu veliki sistemi, recimo čime raspolaže CIA, čime raspolaže NSA. Da se pročitaju tekstovi
o neubojnom oružju. Dakle, imate oružje koje može da čovjeka blokira penom tako brzo da on ne može da pomeri ruke, a da bude obavijen i da ne može da se mrdne. Znači, a ne nanosi mu se nikak, on ostaje živ? Ništa, on ostaje živ, ali ne može ništa da uradi. A to se zove neubojno oružje i koristi se protiv demonstranata. E sad, ko neko malo bolje istražuje, on vidi i saznaje da je to oružje korišćeno i da je korišćeno pre svega u Sjedinjenim Državama. To što postoje ovakvi, recimo, primjeri kao onaj tenk sa runom, je samo dokaz da i velike vojske pokušavaju da utiču na neki drugi način, ne samo fizički. Svi bi se pitali šta će sad, recimo, tako moćnom oružju, tenku koji je sofisticiran do kraja, u kome pola komandi ne sme ni da pipa vojnik, jer ne može za vreme odsluženja vojnog roka da nauči šta sve ima unutra. To liči na kabinu aviona. Dakle, toliko je to savremeno sredstvo da to sredstvo nosi na sebe magijske oznake. To što nosi magijske oznake znači samo da neko drugi misli. Ja pretpostavljam da čak ni posada ne zna da su to rune. Ali zanimljivo je da jesu i da su one, postoje negde 30-ak. Vi ste u svojoj knjizi Magija napisali da kombinacijom tih runa se dolazi do kukastog krsta. Može doći do kukastog krsta i do nekih stvari. Zato što je svastika isto magijski znak i imao i veliku moć. Kombinacija runa je kombinacija energija. A mi imamo, to je nama i sreća i problem, mi smo povezani energetski svi i energije utiču na ljude. I jako je važno koji oblici postoje oko nas, jer oblici nose energiju i različito je usmeravaju, odnosno različito je razbijaju ili odbijaju. Tako da je jako važno šta imate ispred sebe. Ako imate neki simbol, taj simbol utiče na ljude. I ne samo da je važno kakav je on, kakvo je njegovo značenje. Jer o svemu čovjek misli kad je, recimo kad ste pred ikonom, vi o nečemu razmišljate i zna se tačno o čemu razmišljate. Ako ste pred nekim simbolom, recimo pred petokrakom, onda sasvim drugačije funkcioniše ljudski mozak. Ne samo što mislite šta znači ta petokraka, nego ona nosi energiju i ona odbije energiju na drugi način nego drugi simboli. Znači, Zanimljivo je da smo mi nosili petokraku, i to crvenu petokraku. Mi imamo sad svetski poznate, negde se nosi još uvek crvena, imate belu petokraku, imate žutu petokraku. Dakle, oni su sve magijski znaci. Oni su po teoriji istraživanja te oblasti magijski znaci. A zanimljivo je da su mnogi komunisti nosili, a i ja, crvenu petokraku, a da pritom čovjek koji je vodio ceo taj pokret, mislim pre svega na Marksa, sam za sebe govorio da je satanista. A obrnuta petokraka je satanistički simbol, zvanični satanistički simbol. Tako da onaj ko ne poznaje simbole može da nosi simbol na sebi s kojim se nikad ne bi pomirio i ne bi želeo da bude. A i nije svestan da to nosi? Ne, naravno ne. Pa evo zato ja kažem, posada tenka verovatno ne zna šta nosi na sebi. Dobro, pričat ćemo i dalje o ovakvim stvarima, ali da prvo pogledamo reklame. Profesor dr. Svetozar Radišić je vaš i moj gost večeras, 7 slika. U bloku pre reklama pomenuli smo petokraku i da ona u obrnutom smislu je satanistički znak ili simbol neki. A da pogledamo sljedeću fotografiju broj 4, čini mi se, gde se sad nalazi jedan prst, jer kasnije ćemo imati priču opet o petokrakama na razne načine. A šta je ovo? To je mikročip. Ova fotografija pokazuje
kojih dimenzija može biti mikročip, može biti i mnogo manji, to je pitanje kad je napravljen i koja je institucija napravila. A sad je jako aktuelan jer smo uveli, bar po zakonu, ukoliko se nešto ne dogodi, 14. jula ove godine usvojen zakon o ličnim kartama. Ja mislim da je tu napravljena jedna mala podvala, jer to nisu lične karte, nego identifikacione kartice i bilo bi elementarni red da se zakon nazove po tome šta vam nudi, jer neće biti lične karte, zna se kako one izgledaju. Dakle, identifikacione kartice koje će imati ugrađen mikročip. I sad je nastala velika polemika u kome ja mislim da nije ni završena priča, niti će biti lako završena, jer postoji ceo jedan pokret koji je protiv primene ili prihvatanja da nosi čovjek sa sobom mikročip u kome ne zna šta se nalazi. Da li ste vi za ili protiv nošenja? Ja sam protiv toga nošenja mikročipova sa sobom, posebno toga, zato što smatram da to nije problem samo tehnološkog razvoja. Ja smatram da mikročipovi mnogo mogu da pomognu ljudskom rodu, naročito u medicini, naročito onda kada treba pomoći paralisanim ljudima, znači obezbediti neke funkcije da se premoste pomoću mikročipova, što je sasvim moguće. Već je dokazano da mikročipovi mogu da utiču tako da premoste određene funkcije, da čak mogu zameniti kompletne organe. Dakle, ono što ne radi jedan organ, samo se stavi mikročip i on obavi, simulira praktičnu funkciju organa, pa čak i kompletnog organizma osim mozga. A zna se da se radi na toj veštačkoj inteligenciji i da nije daleko to vreme kada će postojati i kiborsi, znači kibernetički organizam, gde je organizam zamenjen praktično robotikom. Znači, sve ono što nije funkcionalno ili što nije zdravo može se zameniti ovom tehnologijom i posebno nanotehnologijom. Ali zašto sam protiv mikročipova? Zato što čovek ima pravo da bude slobodan i osnovni cilj čoveka je da bude slobodan. I ako vi uskratite čoveku i mogućnost da on bude na toj trasi, dakle da nešto učini, da postane kvalitetniji čovek i pritom imate stalno da vas neko prati, a ima mogućnost da vas prati. Kontroliše. A to sad trenutno obezbeđuju superkompjuteri u Izraelu i Marylandu. Zna se da postoje dva superkompjutera, zna se da mogu istovremeno pratiti više miliona ljudi. Dakle, i o tome su objavljeni podaci. Onda nije logično da vi prihvatite da vam neko garantuje da vi imate mikročip koji neće biti zloupotrebljen. A kako se on može zloupotrebiti? Pa tako što je, ukoliko bude u nekoj fazi imao podatke one koji vi ne želite da budu unutra. Dakle, a nemate nikakav dostup. Niko vam ne daje priliku da saznate šta je u mikročipu od podataka o vama. Vama se samo kaže koji su to podaci, bit će ti i ti. Ali, evo sad vi morate da verujete ljudima koji vam kažu da će oni biti. Problem je u tome što jedan deo podataka ima veze sa biologijom, odnosno snimaju nam i zenicu oka, odnosno na neki način je moguće da snime i funkcije u mozgu. Pitanje je samo kroz kakav skener se prolazi i koliko je on kvalitetan. Mi bi sad trebali bismo da verujemo i ovim koji su na vlasti, koji imaju sve manje poverenja, i treba da verujemo institucijama koji će umjesto nas da pregledaju nešto, a pritom su te institucije već pokazale i u Skupštini i na nekim drugim mestima da se bave i kupoprodajom podataka. Ako se sjećate, bila je cijela jedna afera, pa malo pa je zaborave, ali ko je odneo CD u CIA-u? Bilo je u tome pitanje. Znači, ko će nas zaštiti od toga gdje odlaze sve podaci o nama?
E sad, ako mi nismo uspeli da saznamo ni za one papirnate dosije, koliko, mislim, ima ih, kojih ima, kojih nema, koja vlast ima pravo da ih pravi, da li ima pravo, svi tvrde da nisu pravi, ali posle se ispostave da dosijeji su ogromni. I nisu dosijeji samo za kriminalce. Tu se podlači nešto što je jako važno. Ne možemo mi zbog kriminalaca ostalih ljudi da budemo neprestano kontrolisani gde se nalazimo, gde smo ušli, da li smo ušli u robnu kuću, koliko smo kupili, koliko još imamo novca na žiro računu. Naravno, ovi ljudi koji se time bave, oni kažu pa nemate vi takve podatke tamo. Ali to je moguće. Ali ja znam da postoje ovde firme koje daju dnevno podatke o tekućim računima direktno šalju u Sjedinjene Američke Države. Znači, firma radi taj posao. I svaki dan naše bankovne podatke šalju određene organizacije sa ovog prostora tamo. Zašto ne bi neko ko se zove kao ta firma koja je napravila to i voki-toki, jedno, i zovu ga i tako i onako. Zašto ona, ukoliko radi kao institucija CIA i NSA, ne bi davala podatke svojima? Mislim, šta nama garantuje da sistem koji su nam dali, ne, su nam samo prodali i nikakve veze više nema sa njima? Da li to postoji opasnost da postanemo onako kvalitetni savremeni robovi, a da toga tako reći nismo ni svesni? Pa samim tim što je moguće da se zna, na primjer, evo, recimo, sve javne ličnosti gde se nalaze. Čak je to je rečeno u tim teorijskim tekstovima da će sve javne ličnosti, one već sad mogu da se prate, znači gde god se nalaze. Vi sad, recimo, ukoliko biste bili protiv toga što se događa vašem narodu ili protiv načina na koji se postupa sa ljudima, bili biste praćeni. Zato što vi možete da nekog momenta utičete na narod da se on pobuni protiv toga. Zašto bi vam dozvolili da to učinite? Dakle, ako je mikročip koji se ugradi na karticu obavezno stalno nositi sa sobom, to je jedna stvar, a druga je ukoliko se on koristi samo povremeno na nekom mestu. Ali sad je obavezno po zakonu da ga nosimo neprestano. Pa postoji velika pretnja za nas, pošto smo sirotinja uboga, što kažu da je velika kazna ako vi zaboravite karticu kod kuće, ako je ne nosite sa sobom. To su pare koje niko nema da plati ili mora da odleži u zatvoru 30 dana, na primjer. A da li mora da ima mikročip i u zatvoru? Pa verovatno mu tada ne daju, osim ako se nisu udružili znači, kao sad. Znači, on će u stvari faktički biti... Sad kriminalci imaju mobilne telefone. Biće slobodniji, realno gledajući, u zatvoru nego na slobodi. Ako ne mora tamo da koristi. Ja koliko znam, znači oni to nose sa sobom. Da. Dobro. Da pogledamo fotografiju broj 5. To je neka... Šta je to? To je jedan sistem za koji sam rekao da može da utiče i na ljudski mozak. To je taj Active Denial sistem. On ima jako mnogo različitih oblika. Ovo je očigledno negde stavljeno... To je neki upravni sistem. Jer i onaj se zove koji ima radar sa sobom, znači i ovaj za mikrotalasno oružje koje je na vozilu, isto se zove kao ovaj. Šta je zanimljivo? Dakle, ovde se negde prikupljaju podaci za sve umrežene sisteme i važno je da je to neka vrsta kontrole ljudi. Ja ne bih uopšte istraživao neokortikalni rat, da ne postoje različiti načini na uticaj na ljudski mozak, a pre svega elektromagnetnom energijom. Pa u prvim knjigama o neokortikalnom ratu sam počeo sa elektromagnetnom energijom. Danas imate mogućnost da čoveka kontrolišu tako što, recimo, nosi na svojoj glavi traku ili obruč i transformišu mu se misli preko tog obruča, odnosno trake, u elektromagnetnu energiju i može da
recimo, da se igra na računaru. Ali u poslednje vreme dispečerski centri daju svojim vozačima koji idu na većim relacijama, na duge puteve, takvu jednu traku da nose na...